Dela apostolska, 26. glava. A Agripa reče Pavlu: Dopušta ti se da govoriš u svoju odbranu. Tada Pavle ispruži ruku i branjaše se ovako: Smatram se srećnim, kralju Agripa, što ću se danas pred tobom braniti od svega zašto me Judeji optužuju, pogotovo što ti poznaješ sve judejske običaje i njihova sporna pitanja, stoga molim te, saslušaj me strpljivo. Moj životni put od mladosti, kojim sam išao od početka u svom narodu i u Jerusalemu, poznat je svima Judejima koji me znaju otpre, samo ako hoće da svedoče da sam kao farisej živeo po najstrožoj stranci naše vere. A sad stojim pred sudom zbog nadanja u obećanje koje je Bog dao našim očevima, a za koje se našim 12 plemena nadaju da će postići služeći Bogu istrajno dan i noć. Zbog ove nade, kralju, optužuju me Judeji. Zašto se kod vas smatra neverovatnim kad Bog vaskrsava mrtve? I ja sam sa svoje strane mislio da treba sasvim neprijateljski da postupim protiv imena Isusa Nazarećanina. To sam i učinio u Jerusalimu, dobivši ovlaštenje od prvosveštenika. Zatvorio sam u tamnicu mnoge od svetih, a kad su ih ubijali, ja sam bio za to. Mnogo puta sam ih po svim sinagogama kažnjavanjem prisiljavao da hule, razjaren preko svake mere, na njih gonio sam ih čak do tuđih gradova. Kad sam pritom putovao u Damask sa ovlašćenjem i odobrenjem od prvosveštenika, usred bela dana, na putu, o kralju, videh svetlost neba, koja mene i moje sabutnike opasija jače od sunčevog sijanja. I kad svi popada smo na zemlju, čuh glas kako mi govori jevrejskim jezikom: Savle, Savle, zašto me goniš? Teško ti je protiv vodila ritati se. A ja rekoh: Ko si ti, Gospode? Gospod pak reče: Ja sam Isus koga ti goniš. Nego ustani i stani na svoje noge. Javio sam ti se, naime, zato da te odredim za služitelja i svedoka svega ovoga, kako si me video i kako ću ti se još javiti. Ja ću te izbavljati od tvoga naroda i od mnogobožaca kojima te šaljem, da im otvoriš oči, da se obrate od tame ka svetlosti i od satanske vlasti k Bogu, da verujući u mene prime oproštaj grehova i deo među onima koji su osvećeni. Stoga, kralju Agripa, nisam bio nepokoran nebeskom viđenju, nego sam prvo onima u Damasku, zatim u Jerusalimu, pa o svoj judejskoj zemlji i mnogobožcima propovedao da se kaju i obraćaju Bogu, čineći dela dostojna pokajanja. Zbog toga Judeji me uhvatiše u hramu i pokušaše da me ubiju, ali dobivši pomoć od Boga, do današnjeg dana stojim i svedočim malom i velikom, ne kazujući ništa drugo sem onoga što su proroci i Mojsije rekli da će se dogoditi. Da će Hristos postradati, da će kao prvi iz vaskrsenja mrtvih objaviti svetlost našem narodu i mnogobošcima. A kad je u svojoj odbrani ovo izneo, reče mu Fest sasvim glasno: Nisi pri čistoj svesti, Pavle. Velika učenost dovodite do manije. Na to će Pavle reći: Nisam lud, ugledni Feste, nego izgovaram istinite i razborite reči. zna najzad za sve ovo i kralj, kome slobodno govorim, ne verujem naime da mu je išta od ovoga nepoznato, jer se to nije dogodilo u nekom uglu. Veruješ li kralju Agripa prorocima? Znam da veruješ. Agripa pa kreće Pavlu. Još malo, pa ćeš me nagovoriti i učiniti me hrišćaninom. A Pavle reče, molio bih Boga da bi pre ili posle, ne samo ti, nego i svi koji me danas slušaju, izuzev ovih okova, postali takvi kakav sam ja. U to ustaše kralj i namjesnik, Vernika i svi koji su sedeli s njima, pa se povukoše i govorahu među sobom, ovaj čovjek ne čini ništa što zaslužuje smrtnu kaznu ili okove. A Agripa reče Festu, ovaj čovjek mogao bi da bude oslobođen, da nije uložio priziv caru.